dalje putem svojim, sve s tobom izgubljen. Isprči se preko te stene dole, ja ću pičku. I odjednom iza stene izvesti ovdje, kad su tanki gledali. ali kako se brisao ono kad izašao? To je zabranio kupanje slučajno. Kupanje, sveći kad možeš na kupanje. I normalno sad se mi napovom poveli smo rime. Kako ćemo mi da se vršimo po poslancima stavljamo. Pazi na poslatu. Evo te, i ja u kupačim gaćama i navučem ja njih sve u vodu. Jebi ga svi u pičku, ja stojim napolju ko pička. Jebi rekao, ajde ući u vodu, ono ladu u tripe. Uđem ja Pavli sa peškirom napolju. I ja malo uzbrzak pa. Kao izlastim napolje. Moje ladno, se ovako jebote. Ono za peškiro. Jebote se, usio me u pičku. Počete pušije. Stari ide piča. Jebote. Jebote, stari su meni stranja. Onu kozu, kad je koširao kozu, jebi ga. Opto. I mi pikali su, sad je neko kozu zao, bile gore. Bile svako mata jebi ga. Bile koze vezan. Zašto uvek mnogo serem i kada od vas labiran, uvek veće izaberem. I koji se kurac bunim i ponovo kurcu sviram i uvek